Evo, ponovo Joakim u Pirotu. Drago mi je da su i zajednica i sve kolege iz srpskih pozorišta podržale naše domaćinstvo, tako kažem, da mi gostimo pozorište iz Srbije sa najboljim predstavama koje su prošle selekciju. Festival se održava od 13. do 20. maja, svake večeri, s tim što predstave počinju u 19.30, a ne znamo kada će se završiti, s obzirom da posle toga postoji okrugli sto, postoji i prateći programi. Ono što je znači za vas bitno da je taj datum već fiksiran uveliko, da smo dosta otišli u smislu naše same organizacije, da smo preduzeli sve one korake koje su potrebni, a to je počeo od samog štampanog materijala, o tome da budemo dobri domaćini, da smo obezbedili ljudima gde da spavaju, gde da se hrane. Samo da vam kažem, to će biti u jednom trenutku negde oko 200 do 300 osoba koje će biti gosti u našem gradu. I nama je stvarno drago da smo domaćini i nadam se da ćemo mi ovo poverenje koje nam je ukazano, kao i ranijih godina, da iznesemo na najbolji mogući način. Biće prilike u toku festivala da mi pričamo i opširnije o samom festivalu, a ono što stvarno mi treba svom trenutku istaknuti, to da smo nas stvarno prepoznali, što zaista, što pozorišta profesionalna u Srbiji, a sad ste čuli da nas ima 15 u samoj zajednici, posebno je zadovoljstvo da i naš grad stao iza ovog Joakima i ne samo iza ovoga, jer ovo je po osmi put da je Pirot grad domaćin ovog velikog i ozbiljnog festivala. Vidite po samim predstavama da su to ozbiljna pozorišta, ozbiljne predstave i eto nas koji smo i brojčano najmanji, da u zadnjih 7-8 godina pa i više u kontinuitetu učestvujemo, a i što učestvujemo nego i što pobedimo, osim neke nagrade, što je bitno, možda i nije bitno, ali važno da smo eto u tom nekom prvom planu pozorištom. I to grad prepoznaje i stvarno imamo tu neku podršku i ja sa ove pozicije sada kažem stvarno hvala što su nam koliko toliko omogućili da ovaj festival, nadam se, završimo na najbolji mogući način na opšte zadovoljstvo. Što se tiče i para, ona nikad nisu dovoljna, ali ja mislim da uz našu organizaciju i domaćinski neki pristup da ćemo i to da završimo na najbolji način.